Ćao ljudi, ja sam Đota, a vi gledate moj Hot ID. Hot ID. Moja najveća ljubav, pa pre dve godine se rodila Lena, to je moja sestričina, tako da eto, ona je postala moja najveća ljubav u ove dve godine. Ne vodim sad neki kontroverzan život da bi neko mogao nešto da priča i ne radim ništa loše o čemu bi neko mogao da kaže nešto više. Tako da u suštini možda jedina stvar ranije kad sam bio slobodan je da su pričali da sam ženskaroš i to me strašno nerviralo zato što onako nisam ni imao nešto sad previše mnogo devojaka. Ok, malo sam se možda dopisivao, ali to je normalno u to doba, tako da je to jedini možda trač koji me iznervirao, a da nije bio tačan jer je onda od nekih osoba koje sam ja hteo odvuklo mene, recimo to tako. Svaki sadržaj koji nanosi štetu nekoj drugoj osobi, a da to nije ono klasičan prank gde vi sad zezate svog drugara, nego ono da idete gradom i uradite nešto loše nekome kojom ništa nije uradio, a takvih klipova ima, to je jedna od stvari koja zaslužuje dislike, po mojom mišljenju. U smislu, backing klip sa Vojažom i Breskvicom, da li može da se računa kao nešto za dislike? Naravno da ne, zato što je, mislim da smo i svi mi navikli na takav kontent njegov, da je on najzanimljiviji u tom obliku kontenta gde je umešana drama i da on to zna da iznese na mnogo zabavniji način od nekog drugog, tako da taj kontent i to što je neko uradio prvo pa izazvao njegovu reakciju ne zaslužuje uopšte dislike, a kamoli nešto drugo. Čak bih možda i lajkao, ako nisam lajkao taj klip. Moj stil, pa u zavisnosti od toga koliki mi je stomak, od toga zavisi kako se ja obučem. Ako mi je manji stomak, onda ide košulja i tako volim da se obučem malo elegantnije, ali evo, kad mi je malo veći, onda uzmem neku dugu crnu majicu, crne pantalone, možda bele patike ili čak i crne i to je to. U suštini je furam samo crno. Eventualno možda malo neka plava, bela i to je to. Što se tiče devojaka i njihovog stila, pa znaš kako, ja sam dečko koji je u vezi i onda mi taj stil onako na Instagramu previše bode oči i ne smijem da ulazim u Explore page više. Tako da je okej, samo je nekako malo previše provokativno i previše provokativnih stvari ima na Instagramu, na fotkama i ta moda onako sve ide manje i manje i manje odeće, a sve više i više muškaraca u ženskim DM-ovima. Što se tiče trendinga generalno, pa redovno klipovi ulaze u trending i stvarno ne znam koliko je puta to bilo u trendingu. Znači više pregleda, više ljudi do kojih dolaze ti klipovi, a obično svi mi snimamo te klipove da bi imali više pregleda i na taj način dobijamo ono što smo želeli i zbog čega smo snimali taj video, a pogotovo ako je neki dobar video koji smo stvarno želeli da dođe do veće publike, to je onda super stvar. Gaming ima odvojen trending, ali gaming trending niko ne gleda, tako da bi bila super stvar da budu dva glavna trendinga podeljena na te stvari kao music videos i oni obični klipovi na YouTube. Pa ne volim kad mi neko uzima telefon iz nekog razloga, od uvek je bilo tako, osjećam se jako nesigurno kad neko drži moj telefon u ruci, jer mislim da će vidjeti nešto što ne bi trebalo da vidi, a što se tiče te osobe, pa mislim da će se malo razočarati obzirom na poruke koje su tu, odnosno na poruke koje ta osoba očekuje da će vidjeti u telefonu. Tako da onako dosta paradoksalno, ja se plašim da nešto ne vidi, a zapravo nema šta da se vidi, ali ono. Hot ID. Ovo je bio moj Hot ID, nadam se da ste uživali. Vidimo se.